Izvolite. Izvolite, kume, uđite. Izvolite. Ajde. To je taj, tato! Izvolite, kumovi. Sedite. Kažu da je danas 40. U hladu. Sedite, kumovi. Nije stvar u sedenju. Ovo je moj tata, ovo je moj bata, ovo sam ja. Pa znam, kumovi smo toliki godina. Sedite. Došli smo da potpiše izjavu. Kakvu izjavu? Da svedoči. Na sudu. Onu zmiju sam odmah terao. Nema kod mene klevanja. Pik! Je li tako, bato? Tako. Da potpiše izjavu i raskidam zaruke i tražim moj prsten i ostale poklone natrag. Ako treba da se potpiše izjava, onda ću je ja potpisati. Moj sin je maloletan. Sedite, molim vas. Moj sin je 15 godina birao ženu po svom ukusu. I kad je najzad našao, onaj hotentot se usudio da mu razori ognjište. Nemojte tako, kum Jole, stanite malo. Ljudi smo, dajte to da rešimo kulturno. Ma kakav kum? Ne poznajemo se. To vama nije prvi put. Tvoj pradeda je mom pokojnom teči isto tako zagorčao posljednje dane. Nikog drugog nije našao da omasti brke nego tetka Đurđiju. A tvoj otac se našao moj na Radicu. Pa vaš čika Pera našu tetka Danu. Pa i ova Dunjac, prije tako još 1908. Majkoviću, pa to vam je postala tradicija. Pa šta ste se navrzili na nas, bre? Pa nemojte tako, kumovi, bre. Naše familije se paze i pomažu. Već 111 godina. Znamo mi dobro kako ste vi nas pomagali. Nije bilo ženske na koju niste oko bacili. Tata, nisi im očito za snajku Vukadinku. Na, pa snaja Vukadinka. Ali to je posebna tema. Mi smo do sad ćutali o tome, jer smo fini, jer smo delikatni. Tato, pa i ovaj njihovu našu, tato. Pa to se ne računa pasja posla.